srpskih vladara 213 as konfekcija, to je to. Nela uličica, to je to. To je uličica. Gospođa Nela je odavde zvala. Tu ima blata kad pada kiša, pretpostavljam, evo. Sad je suho. Da sam juče umro, ne bih znao da ovo postoji ovdje. Koji je ovo arhitekta? Arhitekta, urbanista. Ovako pravio. Nisam znao. A Nela nije tu? Evo, tako ću pozovem, znate što. Hajde, pozovite. Ja sam zvala vas na telefon kad je bilo onaj sastanak, druga strana. Da? Da dođete da vidite jezero i da snimate gore jezero, pa ovde pred Novicu jezero, pa evo ovde, to je voda da ne može da prođemo. Ne može da dođe taksi kada mi je čovek, mi je paralizovan, eno ga gde sedi. Izađemo i ja ga vatim i sa štaku i polako, polako do taksi. Neće da dođe kola da si prljaju ljudi. E i šta ja da radim? Evo ovo je 60 godine kako sam ovde, od 16 godine ja sam kupila tu kuću. I tu smo napravili... Izvinite, je li ovo ulica? To je Sokak. Sokak. Sokak, ali je povezan... A kako se vodite vi, adresa? Adresa srpskih vladara, a može da se izađe i na Ćirile Metodije. Kako srpskih vladara kad je tam? Glavna ulica je srpskih vladara. Pa koji ste, 213? Svi smo po 213, samo sam ja G, oni su B, V, G, po brojevi smo. Kako? A, B, V, G, D i tako, ja sam na G. Pošto tako mi se padlo, a i Grana se zovem. Stari Piroćanci? Pa nismo stari, sa Pa dobro, ali ovo su stare kuće. Da, pa stare kuće, da bome da su stare kuće. Ovo je sramota. Ali dobro, mi što... Pre... Svetlo nema? Imamo svetlo ulično. Pa evo ga jedno, da. Ima i ovde kod Novice i dole na kraju, ali samo ovaj čovek neće da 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 nam asfaltiraju. Svi su prihvatili da asfaltiraju, ali ovaj neće da se potpiše, njegovo je. Sutra ako da de kuću da se ruši, da ima veću površinu, da bi mu više isplatili stan. A čije plac uzeo? A ko to? A tamo je zauzeo opštinski plac. Zašto opština ne izađe da kaže u redu, ti nećeš da daš put, mi to oduzimamo opštinsko zemljište. Koliko mu je širina, toliko je on zauzeo metar li, metar i 20 ili 30 ili 50 ili ne znam tačno, opština to može da vidi. Pa je on pravio kuću na tuđem zemljištu ili na svom? Tu je bio jedan čovek. Došli vi? Jedan čovek je bio tu. Pa su mu uzeli opština i dali su mu tamo u barje, a on je to uzimal i malo je i njegovo mesto, pa su mu isplatili i ona se hvali kod mene kako mu je opština isplatila kad mu je sin bil u vojsku, prepravila je i ručak i išla je na zakletu kod njega. Pa čim je isplatila, znači da više nije njegovo? Nije njeno, da bome. E sad to što je ostalo još opštinsko nije, evo da pogledate dole kako ide od... dole od Milivoje Manića ulica, ide tako pravo, pravo, pa posle ide tako, koji su zauzeli, pa onda izlazi gore pravo. Zašto to tako radi i opština? A šta bilo je reče da se asfaltira? Pa je asfaltirano je, ali on zauzeo, stavio ogradu i kraj priče. I sad ne daje ovaj put da se asfaltira. Bila sam i kod predsednika mesne zajednice, sam se čula telefonom i vas sam zvala da dođete. Ja sam si predstavila, možda ima tamo Đurić Grana, ja sam se lepo predstavila. Dobro. I niste dolazili, zato što i kod u katastar sam isto bila. Kaže, šta da ti radimo? Jedan da ne potpiše, ništa ne vredi. Ne može, kaže, da se asfaltira.